E sad, ja ću spojiti jedno i drugo, pre nego čestitate, dolazi naša slava, gradska, vašar i tako dalje, Pirot već počinje da živi drugačije. Ja bih napravio jednu konstataciju da Pirot od slave do slave zaista raste. Tokom ovog perioda, od prošle slave do ove slave, ja sam samo zabeležio nekoliko detalja. Tri moderna parka, karaula kod Dojkinaca, solarni paneli kod zatvorenog bazena, još jedan teren sa veštačkom travom, asfaltirane mnoge ulice, putevi do nekih sela, ovih dana se radi ka Rosomaču i tako dalje i tako dalje. Nema lepše čestitke. Pa veliki jubileji, veliki praznici su uvek dobri reperi da se pogleda šta je urađeno između njih, znači između dve slave, između dva dana grada, između dve nove godine. I ja sam to rekao i u prošlogodišnjem govoru ispred zgrade opštine ljudima da ako se osvrnu unazad imamo razloga da budemo ponosni kako je izgledala naša godina i ove godine to mogu da kažem. Dosta toga je urađeno između dve slave. Jun, juli, avgust su obično udarni meseci za građevinare. Rekao sam i u uvodu ovog razgovora, dosta toga je završeno, dosta toga se radi, dosta toga će početi da se radi u toku septembra meseca, jer za nas građevinska sezona traje do kraja novembra. Ja ljudima želim da lepo provedu vašar, jer je vašar takođe neka vrsta praznika za Pirot, da svim školarcima koji polaze u školu, bilo da su početnici u prvom razredu, bilo da kreću u neki drugi razred, imaju lepe i mirne školske dane, a naravno veliko mi je zadovoljstvo što će episkop Teodosije predvoditi i službu i litiju kroz grad i što će on zablagodariti i čestitati slavu našim sugrađanima i želim da lepo provedu 28. avgust, veliku gospinu i sve naredne dane.